Ćao, ja sam Rale, dobrodošli u moju kuhinju. Danas najobičniji grašak sa pilećim belim mesom. Nikakva komplikacija, a mnogo ukusno, fino jelo na kašiku. Ostanite do kraja i imat ćete jako lep ručak. I kao što rekoh, grašak sa belim pilećim mesom. Fino jedno jelo, onako kuva se lepo na kašiku. Šta nam je za to potrebno? Potrebno nam je pileće belo meso koje sam isekao na kockice. Vrućine su i retko ko voli da kuva po vrućini, da bi to sve bilo što brže gotovo, trudite se da to iseckate na što sitnije, jer što su sitniji komadi, to će se brže kuvati. Pileće belo meso, jedna mašala glavica crnog luka, jedna sitnija šargarepa i negde oko 400 grama graška, svežeg, suvog, smrznutog, odvoljevam, kakav god daje, grašak je dobar. I to počinjemo tako što ćemo u šerpu da sipamo malo ulja, da prekrije dno. I na tom ulju ćemo da prodinstamo luk, zatim pile i zatim sve resto. Čekamo da se zagreje malo ulja, da sipam još malo. Evo još malo, to će biti sasvim dosta. I dalje šta nam treba? Treba nam aleva paprika, mirođija. Grašak bez mirođije nije grašak. Malo peršunovog lista, soli, bibera i to je to. Jednostavno i čas posla gotovo jelo. Ide crni luk. Kao što vidite, sitno sam ga iseckao, malo pre već rekoh. Što sitnije to isečete, to će pre biti gotovo. Vrućine su, da ne biste stajali satima uz šporet, kome to treba, da stoji po vrućini uz šporet. I luk na relativno tihoj vatri teramo dok ne ostakli. Kad smo već u radnji, dodat ćemo malo soli, da pospešimo izdvajanje vode iz crnog luka i dodat ćemo bibera, sveže mlevenog bibera. Ovo sve naravno začine dodajete po svom ukusu, ali ugrubo to je to. U ovo jelo neko stavlja krompir, neko stavlja i tikvice, neko pravi od belog mesa, neko pravi od batka i karabatka. To su sad sve varijante i varijacije na temu, a ovo je nekako, ajde kažemo, osnovni recept kako se pravi grašak, koji mnogi ne vole, kao grašak. Mnogo fina biljka, treba je jesti, možete da ga jedete i presnog, ko voli, nikakav problem da ga jedete presnog, jer je, dok je presan, bogat vitaminom C. Ima u njemu i proteina, ima i ugljenih hidrata. Oho, radi luk. Još sasvim malo i dodajemo meso. Ja volim da prvo malo pržne meso, odnosno da ga prodinstam, a ne da odmah nalivam vodu da ga kuvam. Nekako mi tako ima lepšu aromu meso, ima fino, ono pokrene se ona Majerova reakcija. I onda to meso bude malo ukusnije. Da. Ovo je taj trenutak momenta kada ćemo dodati meso. I pošto je šargarepa tvrda i treba joj vremena, slobodno možete da dodate i šargarepu kad ste dodali i meso, jer im treba vremena. Ovo naravno morate pomalo da promešate, da se ne bi lepilo po dnu i da se meso i šargarepa ravnomerno prodinstaju, počeće da puštaju svoju vodicu, svoj sok, tako da se ne brinite mnogo ako je ovo sve suviše suvo. Ako vam se čini da je suvo, slobodno možete dodati malo vode i to će već da vam olakša situaciju.
Dodat ćemo još sasvim malo soli za meso i šargarepu. To je sve. Evo ga. Pile se prodinstalo i sad, na početku zaboravih da kažem da ću da dodam i jedan čen belog luka. Dodajem ga sad pre nego što dodam resto tekućine, odnosno vode. Beli luk kad god možete vi seckajte. Može da se protisne kroz ono, mislim da sam to već pominjao. Ali je lepše kad je seckan. I dodajemo ga sad. Kad bude počeo da se osjeća, da miriše iz jela, onda ćemo da dodamo vode i tako ćemo miris belog luka zarobiti u jelo. To su ti mirisi, bar mog detinjstva. Ok, ide grašak. Pisum sativum, ali to nije toliko bitno. Spada u povrće, u mahunarke ili leguminoze, kako ih je ko nazvao. Njega nećemo dinstati, samo ću ovo sve promešati i dodajem vode da pokrije. Koliko vode ćete dodati, to opet zavisi od vašeg ukusa, da li volite gušće, ređe i onda prema tome dodajete i vodu. Lično volim da bude malo gušći grašak, ne baš ono supica. I sad dodajemo i začine. Dodajemo alevu papriku. A još malo. Rekoh već da grašak bez mirođije nije grašak. Ja koristim trenutno suvu mirođiju koje stavljate manje nego sveže. Međutim, bio sam na pijaci, ovo je peršunov list, bio sam na pijaci i tražio sam lepu mirođiju, jednostavno mirođije ne mirišu. Šta se desilo, pitaj Boga, da li su to neke čudne sorte ili nisu, tek samo mirođije ne mirišu. I dodat ću još malo soli, pa ako treba, lako ćemo dosoliti ručak kasnije. Ovo je za sad ono što nam treba. Lepo promešamo i pa minimum 20 minuta, u stvari zavisi od graška. Ima graška koji se brže kuvaju, ima graška koji se sporije kuvaju, ima graška koji se ne skuvaju uopšte. Tako da probajte najbolje, uzmete zrno graška, poprobate i kad je on kuvan po vašem ukusu, tad je jelo kuvano. Dakle, čekamo da se skuva grašak. Gotov nam je grašak, malo se ladnuo, da može da se proba. Već rekoh da ja volim gušći grašak, tako da je to to. I ja ne koristim zapršku. Ko voli, slobodno može da zgusne zaprškom. Ko ne voli, Bože moj, proći će bez zaprške. I naravno ovo mora da se proba. Što kažu, kao kad sam bio mali. Lep, fini, sladak grašak, mnogo u stvari dobar je grašak, sladak je, lep je. Piletina meka ko duša, lepo začinjeno. Milina, jelo na kašiku, treba toga jesti. I pa vidjeli ste, nije nikakva komplikacija. Hvala što ste odgledali video do kraja i prijatno vam bilo ako budete sebi pravili ovakav grašak.